Stani. Ja neću se to. Ni ja isto. Ona hoće, ja neću. Ja neću isto. Pa slušaj da Ti ti je to, kažem. čuvaj, a nama ako bude nekad za ne daj Bože, mi ćemo uzeti. Pa i svakako mi može Već sad. majke, pa neki mjesec dala im sad pare 10.000 neki dan. Stavi novčanik, da kod toga nemaš. Neću, I ako ti zapne negdje da nemaš, ti ovo uzmi. Imam. Ovo je Neću, amanet. neću, baba, nema Pa molim. ovo- Vidi, evo sad ću ti pokažem, sad ću ti pokažem. Pa ne dajem ti što nemaš, jebem ti. Ma znam, ali da ti pokažem, evo vidi ovo čak. Ja čuvam tvoje ono 10 evra što si mi dala. E i ovo drugo. Neću, majke, neću. To stavi. Neću, baba, sramota majke mi, znači vidi, dala si nam neću, 1000 ona će za... uzeti. Neću ja uzeti. Slušajte, nemojte me sikirati. Moje dečko, patka. Hvala. Baba da nema, ne bi vam ni dala. Ja ću češće ju dovoditi. Hoće jebem ti mater kada ne dobiješ. I kad ne dođe ona. A ja dobijem više kada to imam para. Ja. Ja ti molim tu. Svake penzije dobije 10.000. Ja ću ti vratiti ovo 20 eura. Majke. Sramota. Ajde, baba. Ajde, pa čušte, nemojte me nervirati, tu sad da me sikirati.